čoveče, vraćajući ključeve. Pa dobro, čoveče, desi. Nisam ja za tebe, pa dobro, desi. Nisam ja čoveče. Jesi za tebe službeno lice. To znači da ja jedem kad ja hoću, da ja jedem gde ja hoću i jedem s kim ja hoću. Je li to jasno? Zato da obavim posao svoj. Zbog vas! Dobro, alo! Ne viči ko da se na brdu, čujete? Znači, dere zbog nas. Zbog vas! Nemoj ti tu u meni dobro. Ja sam za tebe službena osoba. A to znači, biserka draga... To znači vlast, da, to je normalno. Dobro. Službena osoba. Jesam li ja dužna vlasti, neupitna? Jesam li ja dužna... da ti voliko sram konimiram? A, da čovjek ne poplesavi, čekaju se. Što je? Šta će da te udarim? Sram te bilo da bi te sramota. Halo! Za sada mi ovu predstavu još nismo igrali u Beogradu, igrali smo, ovo je nama repriza, prva repriza, mi smo prvo igrali u Smederevu, sad smo došli ovde kod vas, a u Beogradu ćemo tek da odigramo tek posle ove nove godine, a onda isto tako imamo plan za puno gostovanja i u zemlju i inostranstvu. Na osnovu ovog iskustva mogu da kažem da to publika voli, lepo prati, to je jedna... malo i čudna neka ljubavna priča nekih ljudi koji baš i nisu godinama da imaju ljubavne priče, ali ajde sad da ne govorimo ni kako se ona završava, ali eto, to je jedan mlad, relativno mlad pisac, mislim, sve su to oko Ljilje i mene neki mlade ljudi učestvovali u realizaciji svega ovoga i mi smo zadovoljni, mi smo zadovoljni, ovo još uvek osjećamo da je to neka definitivno uigravanje ovo, jer zaista nam treba vremena. Ja lično ne volim premijere, jer na premijere je sve nekako napeto i sve, i uvek je glumcu potrebno bar jedno pas repriza da se to sve uhoda, da tako počne da nosi neke cipele koje su se već dosta dugo nosile, pa se onda tako dobro i osjećamo. Gde publika još može da vas vidi? Pa lično mene može da vidi u mnogim pozorištima, mnogim, mislim, skoro svim pozorištima u Beogradu, u ateljevu 212 sada počne da radim jednu novu predstavu, može da me gleda u Zvezdare teatra, u predstavi Jugo u Savamali, u Jugoslovenskom dramskom Šta se dogodilo sa gospodinom R, u Beogradskom dramskom može da me vidi, to je jedna prastara pozorišta, predstava koju publika voli, to je... kako se zove, da, Kukavičje gnezdo i tako ima. Može da me vidi sa Nedom Arnić, mi igramo isto tako jednu predstavu koja ide širom Srbije i širom sveta. Mi smo sa predstavom, izvinjamo se, mnogo se izvinjamo, Neda i ja smo proputovali bukvalno od kraja do kraja ove planete. Ja sam pročitala tekst Dušana Premovića i veoma mi se dopao, ali tim pre što će mi partner, što će mi biti partner Feđa Stojanović, jer nas dvoje prosto kao da dišemo zajedno i mnogo puta smo radili u pozorištu, u našem matičnom pozorištu Ateljevu 212. U jednom trenutku meni je prosto bilo dosta pozorišta, jer pozorište je stvarno rudnik, malo i sa zdravljem nisam bila baš najbolja i onda sam ja otkazala predstave i rekla da ne igram više. Duško Premović i Feđa Stojanović su me vratili, a još mi je bilo draže to što nema mnogo ljudi, ansambl, predstavi i tako dalje, jer toga mi je bilo dosta i ranije, i glavnih uloga i svega toga sam se zbilja dosta naigrala. Tema kojom se bavite u predstavi? Pa tema je jako zanimljiva. Susreću se dva potpuno različita sveta. Ona je sa sela, ali je doterana. Kad god dođe u varošicu, kod matičara, je stalno dolazila nekim poslom, važnim poslom u mladosti, kad je trebalo da se uda, i sada dolazi, naravno, zbog tog socijalnog, zbog knjižice i tako dalje. I sreće čoveka iz grada, koji je vrlo za nju zanimljiv, bez obzira što je pod okolnostima
razumete, ona sreće tog čoveka i odjednom se zalepi za njega i krene da mu priča celu svoju životnu priču, iako ga, jer je lakše zato što ga ne poznaje. Jer, naravno, nikada ne bi pričala nekom iz okoline sve to što je njemu ispričala. Prosto je onako dušu ispraznila, ono, stavila na dlan i njemu se poveravala. I u tom nekom našem zajedničkom poveravanju krene neka simpatija, da kažem, i da se razvija ljubav za malo da se ostvari, ali ona zna da on nije čovek koji bi mogao njoj da pomaže u selu i u njivi i na polju i tako dalje, i ona njega napušta. Eto, to je priča i to je naša radost. Publika je bila čarobna večera, stvarno. I veoma mi je drago, jer to je nama na neki način proba, pošto nismo igrani, što bi rekao Feđa, nisu još cipele razgažene. Publika je divna.